a o predizbornoj atmosferi sa Bojanom Bilbijom, urednikom političke rubrike u dnevnom listu Politika, razgovara Lijana Stanković. Šta je najveći kamen spoticanja opoziciji za zajednički nastup? Šta biračima nudi vlast, a šta opozicija i kakvu kampanju možemo da očekujemo? O svemu tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjuk. Dobro reče. Kada pogledamo ovu vest koju smo videli pre početka ovih vesti praktično, da je jučerašnji razgovor i tog, da kažemo, državotvornog bloka opozicije nisu urodili dogovorom, da će oni ići u dve kolone. Da li vas je to iznenadilo i kakav nastup očekujete s obzirom da će opozicija celokupno ići u više kolona? Pre svega dozvolite da kažem da je večeras, nažalost, ostali bez jednog velikog čoveka, Ištvana Pastora, predsednika Saveza vojvođanskih Mađara. On je zaista i bio jedan dobri duh srpsko-mađarskih odnosa, čovjek koji je dao nemerljiv doprinos poboljšanju tih odnosa i njegov odlazak je zaista veliki gubitak za Srbiju i za Mađarsku, jer ne zaboravimo da to što je on učinio sa svojim prijateljima i zajedno sa Beogradom, sa predsjednikom Vučićem, da je srpsko-mađarske odnose uzdiglo na neviđen nivo u istoriji. Ja to prosto želeo bih da izrazim saučešće porodici i da još jedno prosto kažem da je to veliki gubitak za našu zemlju. A što se tiče ovoga o čemu ste govorili, pa jeste, to su dva bloka praktično unutar jednog bloka. Dakle, s jedne strane su Zavetnici i Dveri, a sa druge strane Nova demokratska stranka Srbije i POKS. I vidimo da sada tom bloku njihovom je bliže negde i Vuk Jeremić, njegova narodna stranka, da bi to mogle da bude drugi taj blok. Vidjet ćemo na prošlim izborima, ne treba zaboraviti da je Miloš Ivanović sa njegovom koalicijom NADA, da su oni praktično i oni veliki cenzus probili, da su oni praktično jedina, osim ove Đilasove grupacije, jedina grupa kojima je to pošlo za rukom. Da li će sada održati tu popularnost, vidjet ćemo. Ali razdor, negde jabuka razdora između ove grupe, dakle Obradović i Milica Đurđević-Stamenkovski naspram Miloša Ivanovića i njegovih partnera, je nastalo oko toga, oko pitanja sa kojim strankama će se praviti postizborne koalicije. Da li je moguća saradnja sa vlašću eventualno? Ne samo sa vlašću, izgleda da je problem izbio oko toga da li je moguće sa ovom Đilasovom grupom, jer tu, kao što znamo, ima praktično da li su većina ili su u velikom broju oni koji priznaju i genocid u Srebrenici i koji su za nezavisno Kosovo i još mnogo toga što je nespojivo negde sa programom i Miloša Ivanovića i ovih ostalih njegovih partnera. I sad, da li je moguće zapravo da taj suverenistički državotvorni blok, da oni sada ulaze u koalicije, makar i lokalne, sa ovima koji su za nezavisno Kosovo i za genocid i za sve ostalo. I tu je nešto nastao neki problem koji je sad tu na kojoj strani, ja to do kraja nisam uspeo da shvatim, jer pre svega to što su informacije šture, oni ne žele da govore. Bio je tu i Matija Bećković na tom sastanku koji je bio juče. Da, oni kažu istaknuti intelektualci su istaknuti. Bio je Matija Bećković i on je rekao, kaže, dok sam ja bio tu, sve je bilo u redu i dogovor je bio postignut. Čak su još štampali već taj papir koji je trebalo potpisati i kad je došlo potpisivanje, onda je navodno, sad prema pisanju medija, muž od gospođe Stamenkovski, on je valjda potpredsednik te stranke, on se tu nešto usprotivio tome da to bude sve tako definisano, jer vidjet ćemo ko sad tu s kim može i ne može, a poseban je ovaj deo što ste vi rekli oko vlasti, sad da li bi neko od njih sa vlastima, ali ja pre svega mislim da oni tu u velikoj meri prave račun bez krčmara, jer ako govorimo o tom bloku državotvornom takozvanom, oni svoj koncept zasnivaju na protivljenju u francusko-nemačkom sporazumu i svemu tome. Ali oni pritom ušte ne navode kako bi oni to pitanje rešavali. Neki među njima govori o tome da treba da idemo da ginemo svi, dakle, takve neke ideje izbacuju to svakako da niko ne može podrži u ovom društvu, osim možda nekoga od njih, ali realno za tako nešto ne postoji nikakva saglasnost. Dakle, kako bi oni to pitanje rešavali, a imajući u vidu, i tu je ono što zapravo njima izmiče tlo po nogama, da je predsjednik Vučić bar 10 ili 100 puta ponovio u poslednje vreme da taj plan u tom izvornom obliku nije prihvatljiv. Dakle, ne mogu se govoriti o priznanju Kosova ni de facto ni de jure, niti o ulasku Kosova
u Ujedinjene nacije ili u bilo koju organizaciju iz sistema Ujedinjenih nacija, ima ih mnogo. Dakle, to je praktično poništava tu srž tog plana, pre svega zato što nijedna od tih tačaka nije spojiva sa našim ustavom, ali i sa našim državnim i nacionalnim interesima. Tako da oni tu, ja ne vidim šta oni dele. Pitanje je to što kažete, šta su predlozi. S obzirom na to da sigurno pratite i vi Twitter, ima raznih duhovitih komentara i na temu predizborne kampanje. Onda kažu da bi opoziciji negde bilo najbolje da se okupi zajedno i da se nazove lista protiv Vučića, jer generalno sve što čujemo je negde protiv. Pa tako, pa i predsednik je rekao da se svi oni okupljaju i skupljaju samo da bi njegovu glavu skinuli. Dakle, to je program. Nema tu drugog programa. Obratite pažnju, dakle, ovi su okupljaju se oko protivljenja francusko-nemačkom tom predlogu koji nije prihvaćen, koji nije potpisan i koji neće biti potpisan u tom obliku nikada. Dakle, oko čega se oni okupljaju. Ova druga grupa, proevropska opozicija, oni su po svaku cenu za bezglavo usklađivanje sa evropskom politikom, što znači i sankcije Rusiji, ali i pre svega priznanje, sad kažu iz Brisela najnovije formulacije, de facto priznanje. Dakle, ne mora se potpiše, ali de facto da se prizna. Pa nije šija nego vrat. Jer čim biste vi de facto nešto priznali, sutradan bi već dobili papir. Pa tako je, papir. Mi znamo. Isporučite Miloševića, vi isporučite Miloševića, onda sutra kažu, je sad generale dajte, pa dajte premijere vaše više. I tako, čim uradite taj zahtev, već sutra ujutru stiže sledeće. Dakle, negde mora se staviti tačka. I predsednik Vučić je veoma razborito učinio taj potez. Dakle, on je rekao, mi ćemo sprovoditi taj sporazum. Izuzev ove dve tačke koje su apsolutno neprihvatljive, ali mi jesmo za to da se postigne sporazum. Tako da on na taj način izbija karte iz ruku i jednima i drugima. Govorim o ovim ekstremima u opoziciji, a ako neko misli da je realno da mi uđemo u Evropsku uniju narednih nekoliko godina, on prosto onda ne prati pažljivo ni saopštenja ni iz Brisela, niti prosto ima realnu političku procenu šta se dešava. Niko neće ući narednih godina. Čak i oni koji su 110% ispunili svih zahteva, uskladili se sa spoljnom politikom, oni neće ući, ako ništa drugo, zbog toga što Evropska unija ne može oko toga nikako da se usaglasi, a tu su i kandidati poput Ukrajine, poput sada Moldavije, dakle neki koji su daleko zaostali za nas na evropskom putu, ali iz političkih razloga sada nas kao da nas pristižu i prestižu, to ih neko politički prosto gura. Dakle, sve to nije realno. Kao što je i predsjednik Macron rekao pre dve ili tri godine, dakle, najpre unutrašnje reforme u Evropskoj uniji, a onda ćemo govoriti o proširenju. Međutim, nema tih reformi unutar Evropske unije i, nažalost, ono što mene zabrinjava, da je inače i politička, ali i ekonomska situacija sve složenija u Evropi. I zato je za nas najbolje i najpametnije da mi budemo deo tog partnerskog kluba. Mi jesmo deo Evropske političke zajednice. To jeste jedna proširena Evropska unija u tom političkom smislu. Mi smo veoma aktivni tamo i među prvima smo rekli da želimo da budemo deo toga, ali, nažalost, od realnog proširenja nema ništa, tako da jedni i drugi, vraćamo se opet na naš teren, jedni i drugi nemaju čvrstu argumentaciju, već su nekako, oni pokušavaju da iscede, što se kaže, suvu drenovinu i da se suprostave Aleksandru Vučiću, međutim, bez zaista čvrstih argumenata, jer oni ne mogu ponude ništa što Vučić već odavno nije ne ponudio, već isproveo. Šta u tom smislu mislite da će biti ključne teme kampanje, koja će po svojoj prilici biti kratka? Predsednik je rekao da će do kraja nedelje raspisati izbore, sad je dobio i ovaj zahtev, pa u tom smislu da li će to biti Kosovo ili oko kojih tema će se najviše... Pa mislim da smo prošli kroz ove teme, da smo ih prilike negde i pobrojali. Da, večeras je vlada uputila zvaničan zahtev za raspuštanje Narodne skupštine, što da predsednik zapravo obrazložen predlog za raspuštanje Narodne skupštine, na osnovu koga predsednik onda raspisuje izbori, to je bio neophodan korak. A opozicija je u septembru zatražila to prvi put. Čak smo i mi pisali u Politici, u jednom trenutku smo shvatili pa da oni stalno traže izbore, ali nikad nisu zahtev uputili. I onda su konačno uputili u septembru i vidite, vrlo brzo im izađeno u susret. Iako nije baš precizno bilo definisano da se očekuje raspisivanje u decembru, odnosno do kraja godine, pa bi onda izbori bili u martu. A zapravo su tražili održavanje, a raspisivanje, evo sada će da bude. Ali čak i uprkos tome, odmah im je izađeno u susret. Evo, manje od mesec dana je prošlo. To je zaista u tom jednom državno-birokratskom smislu zaista velika brzina. Moglo se čekati još pola godine i duže. Pa ne zaborimo da su pronaprednjaci 2011. dugo štrajkovali glađu Toma Nikolić, protestovali, pa na kraju nisu dobili te vanredne izbore. A ovde su i odmah izađeno u
susret čak i u Beogradu, gde, kako svi kažu iz opozicije, pre svega oni veruju da bi oni tu pobedili, prečeno, evo i tu, gde ćete vi da pobedite, evo izvolite. Dakle, mislim da je to krajnje fer, jedan demokratski odnos prema njima. I zato, kada govorimo kakva će biti kampanja, često se govori da će biti prljava, najprljavija. I kada ja pitam, a zašto bi bila? Evo, vladajuća koalicija, predsjednik Vučić lično. Znači, najdemokratskiji mogući potez su povukli, najčistiji potez. Dakle, tu, ali već smo imali, nema, ove, ne, krenulo prljavog. Se već sa sloganima. Evo, to je. Prvo da, je bio ali, sporan slogan koji je preuzet, da kažu, od strane SNS-a od Đinđića. Međutim, ono što treba da znamo isto kada pogledamo, recimo, Ameriku, i Trump je od Reagana preuzeo slogan učinimo Ameriku ponovo svako, velikom. To nije neobično. Ja, uzmite bilo koji slogan, verujte, malo dublje počnite kopate po tim političkim enciklopedijima, naći ćete svaki. I to ne jednom. Naći po 4-5 puta svaki se multiplikuje uz neke male promene ili u potpuno istom obliku. Pa znate koliko ima država demokratskih u svetu, pa koliko ima kampanja, su hiljade i hiljade slogana. Dakle, uvek se nešto uzima. Važan je dobar slogan, ali važno je da taj slogan potrefi aktualno vreme, aktualnu suštinu. Nije i da pogodi slogan, neku emociju, pa, što sigurno. To, nije svaki slogan dobar za svako vreme. Ali ovo sam teo, nisam do kraja završio. Dakle, ima li časnijeg i poštenijeg, više fair poteza od toga da kada neko zatraži vanredne izbore, čak i tamo gde ste vi kao vlast slabiji nego u proseku, nego na Republici, da vi ponudite sve te izbore, da idete odmah na proveru legitimiteta. Zašto bi vam neko na tako fair potez odgovorio prljavom kampanjom? To je moje pitanje. Nadam se da će neko i da odgovori na njega. Nema razloga da se vodi prljava kampanja, izuzev onog uobičajenog folklora. Ne može, naravno, da bude baš sve sterilno i prečisto. Ali da ne bude nikakvih brutalnosti, to bi zaista bilo lekovito i za građane. Tim pre što se, ako pogledate šta se dešava u svetu, od Ukrajine, preko Izraela, svih mogućih žarišta, pa i Kosova i Metohije našeg, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Dakle, izuzetno je jedno teško vreme. Jako su velike napetosti. I samo je poslednje što bi nam trebalo da se mi ovde između sebe krvimo i glođemo oko čega, oko ničega. Ako građani žele promene, oni će za to da izglasaju. Ako misle da je rađeno dobro, da je više dobrog urađeno nego lošeg i da treba nastaviti kao i do sada, oni će za to glasati. Dakle, ne možete vi građane nikakvom prljavom kampanjom, nikakvim uvredama, pogotovo što smo videli, i to ja zaista ne bih želela se desi, mešanje porodice, konkretno predsjednika Vučića ili bilo koga drugog, uvlačenja u te prljave igre, što rade neki podmukli krugovi, pa i Kurti se time služi. Dakle, da se ne spuštamo na taj nivo, ali bi na Kurtija. Dakle, da ostane sve u domenu relativno fair i pristojne kampanje, neće ništa promeniti kakva god prljavštinu vi da pokušate da upotrebite. Ne možete promeniti to na nivou pola ili jednog procentnog poena. To ništa suštinski ne menja. I ako građani misle da treba menjati, ako veruju u te slogane Srbija protiv nasilja, dakle kada su tragedije realno zloupotrebljene koje su se dogodile u političku kampanju, ako misli neko da to može da promeni, neka izađu s tom kampanjom, ali nemojte niko, ni vlast, ni opozicija, da se služite prljavim stvarima, prljavim trikovima, jer prosto mi znamo da svaki put kad se to dešava, da svi kažu ja, više ovi izbori, pa da će i ovog puta sve to da se dešava, da ljudi prosto pod psihološkom supresijom kada god se to dešava, a izbori bi trebalo budu praznik demokratije. I ja se nadam, pa čak negde i verujem da će ipak to na kraju krajeva tako i da bude. I za kraj, s obzirom na to smo navikli nekako često da idemo na izbore, da retko koja vlada ima pun mandat. Predsednik je rekao do 2027. to će biti to. Da li verujete da će zaista ova naredna vlada imati taj puni mandat? Pa jeste, ako je predsednik tako rekao, on je i prošli put, ako se sećate, rekao da ta vlada neće imati pun mandat i bio je u pravu. Nije samo što sad on želi ili ne želi da to tako bude, nego vidite kako događaje zahtevaju novu proveru legitimiteta. Kojim putem ćemo dalje? Hoćemo li nastaviti ovako da branimo naše interese državne i nacionalne, a da pritom ne zatvaramo nigde vrata i da ne uništavamo svoju ekonomsku budućnost? Dakle, da li ćemo tom politikom pokušavati ili ćemo ići u pravcu ekstrema, da ili sada apsolutno odustajemo od nacionalnih interesa, ili pak da odustanemo od jednog ekonomskog razvoja. Ili ćemo pokušavati jedno i drugo, to je recept koji nudi vlast. Ali ta politika zahteva ponovo da se potvrdi. Jer građani još jednom kažu da li su za to ili eventualno nisu. Ako nisu, da se onda vidi zašta jesu, ali opet ćete imati taj problem. Ukoliko, recimo, da se stvori većina, da SNS sa svojim partnerima ima jedan glas manje od svih ostalih zajedno, oni bi formirali tu većinu.
svakako da bi formirali. Ali možete zamislite kakvi bi to bili rogovi u vreći ako jedni hoće da priznaju Kosovo, a ovi drugi hoće da ratuju za Kosovo. Pa znači da treba da očekujemo neke veće odluke u narednom periodu, ako ćemo imati... Naravno, ali dakle, prosto treba biti realan i videti da ova politika do sada je davala rezultate i ekonomske, ali i na zaštiti naših interesa, na jačanju, ako hoćete, i naše armije. Ona je neuporedivo jača nego što je bila, za razliku od nekog prethodnog perioda. Dakle, sve to treba pažljivo uzeti u obzir i negde racionalno sagledati i pogledati, ali opet kažem, dakle, samo da ovo ne preraste u nekakve političke ratove, to nama nikome ne treba, a nikakve političke, realne, opipljive koristi to nikome ne bi donelo. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Gost Anjuga bio je Bojan Bilbija, urednik političke rubrike u Dnevnom listu Politika.